me ono što ću reći, vjerojatno nešto ću ponoviti iz prethodnih predstavljanja mladih igrača, to je da to je jasno opredeljenje i moje i rukovodstva da pravu priliku damo upravo Zvezdinoj deci. Ali ono što će se razlikovati od ranijih izlaganja, to je da u ovom trenutku želim da se obratim direktno njima, da bi neke stvari oni shvatili, a i mi u startu raščistili. Ovo je veliki dan za sve njih. Veliki dan uvek za Crvenu zvezdu kada platično naplaćuje svoj rad i jedan veliki vremenski period kroz koji oni prolaze pobednički na neki način završavaju, ali ulaze u jedan period koji je još važniji. I obaveze, izazovi su ono što njih očekuje. I ja jednostavno želim da im dam poruku u ovom trenutku, a to je da nisu ništa napravili samim tim što će danas potpisati. Oni tek moraju da shvate da sada onaj pravi izazov je ispred njih. I ono što ih očekuje dole neće biti u poziciji da čekaju šansu. Šansu moraće da zasluže. Šansa je njihova trening, šansa su njihove pripreme, šansa su njihove prijateljske utakmice. Kada bude obuko dres protivnika i ovde, kako bi mi popularno rekli, sišao u rupu, onda mora da shvati da je šansu na neki način iskoristio, jer tu treba samo da je potvrdi. Tako da, naravno, ono što ne mogu da ne kažem, a to je da im ja želim od sveg srca da ovo što sam rekao shvate najozbiljnije i da budu pravi nasljednici nekih uspešnih generacija. Ne mogu da kažem sadašnje, iako nisam čovjek koji je digao ruke od sadašnje generacije. Ipak rezultati su ti koji moraju da generacije svrstavaju uspešne i neuspešne. Ova generacija je u stvaranju i jednostavno se nadam da će oni svojim učinkom, svojim kvalitetom nadograditi ove generacije, doneti nov kvalitet i onu drskost koja je očigledno potrebna u određenim trenucima, a što verovatno fali ovo današnjoj generaciji. Pre svega želeo bih sve da vas pozdravim i sigurno da je ovo jedan od najbitnijih dana u mojej karijeri. Samim tim što sam potpisao taj ugovor za koji sam se borio i to je samo deo sna koji sam sebi zacrtao i mislim da ću svojim radom i zalaganjem kako na treninzima, tako i na utakmicama opravdati poverenje koje mi je ukazano i što pre debitovati za najdraži dres. Naravno, dobro večer svima, želim da se zahvalim svima što ste došli da ispratite naš potpis. Naravno, želim da se zahvalim predsjedniku na prelepim rečima i koji je tu uz nas, izabrao nas je da pokušamo da pomognemo Crvenoj zvezdi, da zvezda bude opet ona prava. Nadam se da ćemo mi to uspeti. Naravno da ovo najveći uspeh do sad koji sam ostvario i želim da nastavim tako. Naravno da isto ovo svakom momku iz omladinske škole je najveći san od kad dođe u zvezdu da potpiše profesionalni ugovor i da pokaže svojim radom i kvalitetom šta su napravili. Želim da se zahvalim svim trenerima iz omladinske škole koji su bili uz mene i nadam se da će opravdati očekivanja od predsjednika i stručnog štaba. Dobro večer svima, ja bih želeo sve da vas pozdravim i da kažem da sam jako srećan što sam dobio priliku da zaigram za Crvenu zvezdu. Želeo bih da se zahvalim predsjedniku na lepim rečima i da kažem da su oni ovim samim tim što su nas pozvali pokazali da B tim Crvene zvezde ima svrhu i da igrači odatle mogu da dođu u prvi tim i da pokažu šta znaju. Naravno, na nama je sada da se dokažemo, da još jače radimo i nadam se da ćemo na pripremu uspjeti da pokažemo zašto smo pozvani i da ćemo našu mladost pokušati da ćemo sa našom mladošću pokušati da dopunimo Crvenu zvezdu i mislim da im falila mladost i ta neka drska što je rekao već predsjednik. Samo pogledajte i u fotoreportere tom prilike.
1 i 8 su 9, tako da Žegović 18. A predsjednik se bolje dnoje sretiti dobrih defanzivaca koji su nosili ovaj broj.